Sa ciljem da ožive stara sećanja i pokažu svima kako se omladina nekada zabavljala, u Vojki čak 16 godina organizuju rok večeri pod nazivom Nekad i sad. 60-ih godina igranke su bile jedina zabava, a po njima je u Sremu bila najpoznatija upravo Vojka. Cilj manifestacije i sam cilj događaja je taj da se ljudi koji se nekad bavili muzikom i koji se i danas bave muzikom, koja nije to volja za muzikom, nije prošla nikad celog života, cilj je da se oni skupe, da se sastanu, da se druže, pre svega, pa i da nešto sviraju u krajnjoj liniji, tako da razmene neke iskustva i ostalo. Prva rock grupa u Vojki, Strele, osnovana je 1964. godine, a odmah potom i mnogi drugi koje su ostavile trag na sremskoj rock sceni. Ovogodišnja manifestacija bila je posebna po međunarodnom karakteru, jer su po prvi put nastupili i muzičari iz Slovenije. Mi smo svirali već po puno festivala i u Sloveniji je jedan Over Jam festival, to je jedan najveći reggae festivala u Evropi, ali gostoprimstvo sa ovim u Vojki, mislim, ovo je next level, kako bi rekli. 10 godina sam unazad ovde, ne znam šta je bilo ranije, ali okej, svake godine bude sve bolje, zato što dolaze mlađi, sve ide savremenije, tako da sve bolje zvuči. Čuveno rok veče postalo je nezaobilazni deo kulturnog kalendara Vojke. Ova manifestacija još jednom je dokazala da muzika ima moć da spaja ljude i vreme. Tu su da se prisete na neka stara, lepa vremena, ali i da podrže mlade talente koji donose sveže ideje i energiju u svet rock muzike.